Ukoliko se stvore povoljni meteorološki uslovi, u subotu 24. jula od 19 do 22 sata će biti izvedeno suzbijanje komaraca na teritoriji grada Požarevca. Tretman će se izvesti uređajima iz vazduha i zemlje. Uređajima iz vazduha koristit će se preparat na bazi lambda-cihalotrina, a uređajima sa zemlje na bazi deltametrina. Mole se pčelari da preduzmu sve neophodne mere zaštite pčela.